Pera ždera. Ćao mrle, jel mogu battle pass, molim te mrle, ko boga, ja sam hteo da ti se javim, još prošlu sezonu, nego nisam imao komp. Pa ako mogu da mi ga giftaš, jer mi je želja da imam. Moj nik je Nemanja donja crta 234, Nemanja donja crta 243. Greška. Je mogu, mrle molim te, mrle mogu battle pass, please. Mrle, je možeš da igramo ja i ti sad? Jedi govna, mrle.